Da pitamo Nenada Jelaču, ko je ovde lud? Je li tako ime? Jeste, to je ime predstave. Pa dok smo pripremali, svi smo se šalili na taj račun da smo svi u stvari ludi, uključujući i doktora. Tako da pokušali smo na neki način kroz smeh da približimo ono što je danas najviše zastupljeno u našem životu, a to je internet, i da pokažemo tu razliku, u stvari koliko je tehnologija ipak ispod nas, jer čovjek je čovjek. I to je ono što je najvažnije. Evo, u predstavi Ko je ovde lud, tu je i Dejan, Deki. Kako je bilo glumiti ovde? Doktore, kako je to biti majka? Ne znam kako je bilo glumiti, nisam mnogo glumio, samo sam se išao da odsviram nešto. Znači, vaša jača strana je osvetljenje, znači svetlo, muzika. Osvetljavam dušu i telo. I pomalo lečite, je li tako? Pa da. Znači, sve to zajedno, znači jedna celina, znači pomogla je da vi odigrate ovaj lik zaista uverljivo. Tako je, ćete otpevamo nešto zajedno. Pa ludi smo svi, pretpostavljam, pomalo, jel? Ideja je da ljude na neki način ponukamo da malo razmišljaju. Nismo mi zaista ludi, ali možda ćemo postati, ukoliko budemo tehnologiji verovali, 100%. Zaista je lepo vidjeti vas na sceni. Koliko vremena uzima ovako nešto da se pripremi? A ovde gledali smo samo 3 dana je bilo, znači petak, subota i nedelja. Kad će ponovo, a koliko je vremena uzelo da se ovako nešto organizuje, da se sve postavi na svoje mesto? Najčešće potrošimo nekih 3 do 4 meseca spremajući se, i to recimo 2 puta nedeljno. I onda kad dođe ova poslednja nedelja u kojoj je sve na ovoj ruke otprilike, svako večer smo tu, osim posle premijere, odnosno pred premijere, ali posle generalne probe. Odigramo najčešće 3 puta, teško je skupiti financije za više od toga, a da budem iskren, otprilike toliko publike imamo kako sad stvari stoje, iako u Čikagu ima mnogo više naših ljudi, mogli bi da dođu. Ja se nadam u nekim sledećim predstavama da ćemo ih vidjeti. Viđali smo više da pomažete oko predstava za decu. Sad smo vidjeli u jednu glavnih uloga. Da li je to neka novina u vašem životu ili ste radili tako nešto slično i ranije? Pa nije, već par godina sam radio sa Milanom Andrijanićem na njegovim projektima. Sa decom radim zato što to stvarno volim i oni su najbolji. A ovo je nešto što radim za sebe, svoju dušu. I kako je biti psihijatar za sve ove divne glumce, u stvari ljude, u stvari tehnologiju i ljudski humanizam kombinovano? Ovi ljudi su divni i s njima je mnogo lepo raditi, tako da nama je druženje ovde najbitnije i zbog toga najviše i volimo ovo da radimo sa osmehom na licu i mnogo smo srećni. Da li ste vi razrađivali ove uloge ili ste dobili sve, što kaže, na gotovo i samo naučite tekst i ubacite malo emocije i pojavite se? Ovoga puta kompletna predstava je urađena od strane nas. Znači svako je svoju ulogu razrađivao kako je mislio da treba, pa smo onda dolazili, čitali, dobijali komentare od ostatka ekipe, tako je nastala praktično ova predstava. Dakle, ovog puta nismo imali, kao što bi normalno imali, tekst od Kovačevića ili Nušića, pa svako svoje uči.